I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto video. Danas razbijamo loše pretpostavke o Bitcoinu i fokusirat ću se konkretno na tri stvari koje se stalno ponavljaju po komentarima u našim medijima, ljudi koji se očigledno ne razumeju i konstantno ova tri komentara su dominantna. Jedan je magla, drugi je jezda i dafina i treći je nema leba bez motike. Tako da krenut ćemo da obradimo sva tri, da vidimo koji su razlozi zašto neko piše tako nešto, da li je on kriv ili je neko drugi kriv što je došao do takvog mišljenja, da li su tačni, možda jesu, možda negde jesu, negde nisu i tako dalje. Tako da krenut ćemo od prvog komentara koji je vrlo čest, a to je magla. Ovo je bukvalno komentar nekog koji ne zna ništa. Dakle, ne možete da napišete magla kada nešto funkcioniše 10 godina i nema nikakve magle nigde. Dakle, magla je američki dolar koji se štampa bez pokrića iz čistog hira bankara. Znači, to je čista magla. Znači, pravljanje bezvrednog papira koji vredi samo zato što vam prodaju priču da vredi. Dok kod Bitcoina postoje pravila, zna se, bit će 21 milion Bitcoina sveukupno i to je to. Na tebi je da li ćeš da ga koristiš, na tebi je da li ćeš bilo na koji način da učestvuješ, da li ćeš da ga kupiš, da li nećeš. Dakle, potpuna finansijska sloboda, ne nameće ti se ništa. Za razliku od banaka, gde moraš da potpišeš 70 papira, da imaju prava da ti ne vrate sve pare, da ako prsne banka, postoje određeni deo za koji si osiguran, određeni koji nisi, i tako dalje, i sve te fore. Dok ovde, bukvalno, ja imam Bitcoin, mogu da pošaljem kome god hoću, kada god hoću, da me niko ništa ne pita, pol za nekoliko centi. Tako da, apsolutno nema nikakvog utemeljenja u komentaru magla, osim nerazumevanja. Jednostavno, ti ljudi, neki su onako, neki su malo zlobni, neki su malo ono kao da komšiji crkne krava i tako dalje. Neki jednostavno vide šta se dešava u medijima i na osnovu toga formiraju neko mišljenje, a vi u medijima ne možete puno korisnog da saznate o svemu tome. Zašto? Zato što mediji, znači naslovi u medijima su Bitcoin skočio, Bitcoin pao. Neko se obogatio, neko izgubio sve. Manje više, to je sve što vidite u medijima. Evo neka napiše neko kada je video neki komentar vezan za Bitcoin ili kriptovalute, a da nije vezan samo isključivo za cenu. Neki komentar da kaže, ej, u ljudi postoji brdo ljudi programera koji rade sa blockchainom, ljudi koji imaju firme koje ono, rade za strance, za velike projekte, koji prave nešto, žive od toga, dakle, nije magla. Neko ima neki proizvod, vi mu ukupno možete da podignete kredit u Bitcoinu sa manjom kamatom nego u bilo kojoj banci. To radi, to funkcionira. Oniše, nema nigde magle. Najveći problem svih ovih komentara i sve ovo o čemu vam pričam je naravno prvo edukacija, a drugo su mediji koji užasno loše izveštavaju, nema nekih normalnih članaka, ima tu i tamo ponekad, nađe se nešto, ne znam, to su portali tipa Netokracija ili tako neke onako više za nas, da kažem, štrebere, nešto za nas koji smo u tome i tako dalje. Ali za širu populaciju to je naravno tabloidan naslov, Bitcoin skočio, Bitcoin pao, puko, zaradio i tako dalje, onda se vi kao svađate nešto komentarima, gluposti i nikom ništa, brate, prođe dan, idemo dalje. Ništa niko nije naučio, samo se neko na nekog izdrao u komentarima, manje više to je to. Tako da, to je prvi komentar. Drugi komentar, jezda i dafina. Znači, nema netačnije stvari od jezda i dafina. Znači, to je najveća glupost koju neko može da vam kaže. Kad vam neko to kaže, vezano za Bitcoin, odmah znate da taj pojma nema. Prvo, jezda i dafina, dešavalo se, jel te, tokom 90-ih i sve to, šta su oni imali? Banku i nudili su neke tamo stvari. Dakle, vi ste imali dva imena, jednu banku, koja je naravno vrlo, vrlo centralizovana u polumafijaškoj državi u tom trenutku. Dakle, apsolutno nema nikakve veze s Bitcoinom. Prvo, Bitcoin nema vlasti. Bitcoin niko ne kontroliše. Dakle, sve transakcije, sve što se radi, dešava se na mreži. Niko vam ne obećava da će Bitcoin skočiti. Ko će da vam obeća? Kad nema ko, jednostavno nema nikog. Drugo, Bitcoin nema nikakav marketing tim. Gde ste videli Bitcoin reklamu?
Ne postoji, jer ne postoji marketinška ekipa, jer ne postoji jedan centralizovani vlasnik. Zato je ovoliko velika vrednost Bitcoina, zato što nema centralne figure koje kontroliše, koju neko može da skloni, jel te, ili da utiče na nju, itd. itd. Znači, potpuna suprotnost, bukvalno prevara sa par centralizovanih ljudi na centralizovanoj platformi koja je reklamirala da će da se obogatite. Bitcoin nema marketing, decentralizovan, ne obećava vam niko ništa, jer nema ko da vam obeća, bukvalno mreža za transakcije koja funkcioniše. Opet kažem, to što se mediji fokusiraju na cenu, to je druga stvar, ali vi ako hoćete da ga koristite, možda ga kupite tipa $100, pošaljete tamo tetke iz Kanade, nedelja je, znaš, ono, ne radi banka hoće Western Union da mi uzme 20-30 evra, neću da im dam, idem preko Bitcoina i čao, i sve radi. Tako da, jezda da fina, velika glupost, molim vas, ne pričajte to. I treća stvar, da spomenemo naravno i braću majnere, da eto, to je sve leba bez motike. Dakle, pošto je to leba bez motike, ja bih stvarno voleo te ljude koji to pričaju da uzmu da naprave mining rig. Da vidim da li može to da se napravi, a da ne znaš tako ništa, da si eto internet komentator. Dakle, nemoguće. Ovde u ovoj zemlji vlada, nažalost, ubeđenje da posao mora da boli, da to mora da bude teško, da to mora da bude mučenje. Jer ako nije mučenje, onda nije pravi posao, onda si ti nešto zajebavaš. Tako da, iz tog ubeđenja odmah ide da je ovo kao leba bez motike, jer kao samo dolazi. A ne dolazi samo. Dakle, ti moraš da znaš šta ćeš da majnaš. Moraš da znaš čime ćeš da majnaš. Moraš da znaš da kupiš tu opremu, da je kupiš jeftinije, znači odmah moraš da uložiš nešto. Znači, moraš da daš neke pare, što znači da nije leba bez motike, već si dao pare, te pare si negde pre toga, jel te, motikom potencijalno zaradio, tako da odmah imaš ulog. Moraš da znaš da podesiš sve te mašine, moraš da znaš da ih održavaš, znači moraš da znaš da vidiš da ti treba, da postoji neki poseban BIOS koji možeš da iskoristiš, pa moraš da vidiš voltaže, potrošnju, da sve to izračunaš, pa moraš da znaš da li smeš na utičnicu da zakačiš koji broj uređaja, jer pitanje je koliko je amperaža. Dakle, milion stvari ima koje čovek treba da zna i koje ima svoju cenu. Dakle, ljudi, znanje se plaća. Ko ima to znanje, zna sve to da uradi, naravno da može potencijalno da zaradi. Druga stvar kod tog leba bez motike je da majneri nikada ne znaju tačno koliko će zaraditi i kada će isplatiti. Jer vi ste imali od 2017, evo da računamo, do danas, skoro 2 godine potpune ono neisplativosti ili minimalne isplativosti. U suštini, ono, ako ste neki manji majner, bukvalno vam se ne bi isplatilo da trošite vreme za toliko malo para. Tako da ne, nije leba bez motike, da li majneri možda tako eto sede po kafićima i gledaju na telefonu da li im rade rigovi, pa naravno, ali pre toga moraju da imaju svo ovo znanje da bi uopšte došli do toga. I o tome se radi. Znanje mora da se ceni, znanje mora da se plati. Znači, nije sve u fizičkom mučenju čoveka i na taj način plaćanju rada. Tako da, nije leba bez motike, ni blizu, rizično je, ne možeš da se osloniš svaki mesec na zaradu, ne znaš kada prodaš, kad ne, cena stalno struje poskuplje, evo, ponovo je poskupela, koini ti menjuju stalno vrednost, itd., itd. Stalno si pod nekim pritiskom i ne, apsolutno se ne slažem sa tim da je leba bez motike. Najviše se isplati onima koji eto možda kupuju opremu kada se suštinski sve najmanje isplati, jer kada postane isplativo, tada već cene opreme rastu, pa ti onda duže treba vremena da otplatiš celu opremu. Tako da, eto, ni to baš nije tačno. Nadam se da smo nekome pomogli. Ljudi, prva stvar, edukujte se, učite i tu se stvaraju pare, a posle komentarišite tamo nekima što mislite da nešto znate, ono, nemate pojma. Tako da, svakome ko ne zna, dobrodošao je da nauči ili na kanalu, ili, znači, imate knjige, imate milion stvari sada na internetu, stvarno ko želi može da nauči bilo šta o bilo čemu. Tako da, budite uporni, budite pametni, ostavite like, ostavite komentar i vidimo se u sledećem klipu.